Zdravo svima i dobrodošli u novi video sa jednom malo neobičnom temom za ovaj ponedeljak, ali prosto mi je spontano došlo sada da je snimim i shvatila sam to kao neki znak. U pitanju je ona tema koju muči većinu žena, a to je da li sam ja dovoljna, odnosno onaj osjećaj da se stalno preispituju žene da li su dovoljno dobre, da li su dovoljno lepe, da li su dovoljno uspešne, da li su se dovoljno dobro ponele u nekoj situaciji. Kažem žene iz dva razloga. Prvi je što nekako žene prate ovaj kanal i žene mi se mnogo češće obraćaju putem direktnih poruka sa nekim sličnim pitanjima, da prosto podelim svoje razmišljenje na tu temu, a kažem i žene zato što mislim da su nekako ipak žene sklonije tom preispitivanju nego muškarci, koji su dosta jednostavni u onome ko su, šta su prosto nekako jednostavno poslože stvari u svojoj glavi. Ono što moram da kažem na samom početku jeste da apsolutno ne planiram da uplovim u coaching vode, niti da izigram psihologa i pravim se pametna na teme za koje se nisam školovala, ali prosto osjećam neku vrstu odgovornosti kao neko koji ima javni kanal koji prati dosta žena i koji često dobija taj upit, da podelim neku svoju filozofiju na tu temu i da vas možda inspirišem da se ukoliko se preispitujete bilo kada na taj način, zaista osetite bolje i možda promenite način na koji gledate na stvari i način na koji se ponašate ili gledate sebe. Šta me inspirisalo? Inspirisale su me dve stvari, ali prva najviše je bila moja mama. Kada sam pre neki dan došla i rekla kako planiram da od 1. maja malkice unapredim stvari koje radim u smislu češćeg izbacivanja videa, bolje estetike, fotografija i sadržaja koje delim, malo učestalijih nekih saveta koje delim putem Instagram storija i tako dalje, prosto podignem stvari na neki viši nivo, jer smatram da je ovaj nivo mog posla sada prosto da zahteva to. I kada sam ja njoj delila neke stvari koje sam isplanirala i teme koje ću deliti i prosto neke fotografije koje bih voljela da unapredim i promenim, moja mama je došla i rekla: znaš Tamarice, apsolutno se slažem i tako treba i da bude, ali ima jedna lepa stvar koju tvoj profil poručuje. Kad god se slikaš, na primjer, na nekoliko događaja u istoj haljini ili kada se snimaš bez šminke ili možda to nije savršeno, ali podeliš koristan savet, taj profil poručuje: nisu važne stvari, važna sam ja, i možda nije toliko važna forma, ali suština i kvalitet onoga što želim da podelim sa vama, to je ono što je bitno. I meni se to jako dopalo, jer to zaista jeste moja filozofija i zaista jeste tako. Ja smatram da je osoba iza profila mnogo važnija i taj sadržaj koji utiče na tuđe živote na neki način, makar inspiracijom, da je mnogo važniji od same forme, što ni u kom slučaju ne znači da se neću potruditi da i forma bude bolja i bolja iz meseca u mesec, kako ja učim i napredujem neke stvari i kako pokušavam da nađem više vremena. Ali sam negde shvatila da je to zaista moja neka životna filozofija, da sam ja zaista osoba koja smatra da je dovoljna u velikom broju segmenata života, da ne kažem u svim, i koja prilično blagonaklono gleda na sebe, sve dogod se gura da uvek ide napred, i mislim da zbog toga imam da kažem neke pametne stvari da podelim sa vama. Druga stvar koju sam čula i koja me je na neki način inspirisala jeste jedan TED Talk koji mi je slučajno iskočio, budući da ja kad se šminkam slušam TED Talk često, pa pustim onako da idu jedan za drugim videi dok sređujem kuću ili nešto. Izašao jedan TED Talk gde jedna devojka priča kako se celog života osjećala kao da nije dovoljna, dovoljno lepa, dovoljno pametna, dovoljno interesantna, voljena, važna, vredna nečega, i da nju to vodilo u neke jako loše izbore u životu i neke jako loše situacije zavisnosti koje je ona prevazišla, i sada širom Amerike inspiriše ljude da se osjećaju bolje. I pomislila sam, ok, možda su ovo neki znaci da ja podelim takođe moju viziju svega toga i da vas podstaknem da možda razmišljate na drugačiji način ako spadate u one koji se često preispituju. Kakva sam ja osoba po tom pitanju generalno? Ja sam osoba koja, iako stalno sebe gura napred i stalno pronalazi neke stvari koje su za unapređenje, sebe nekako gleda očima ljubavi. Kao što gledamo ljude koje volimo, kada sebe gledam, bilo fizički, bilo psihički, bilo svoje ponašanje, tražim lepe stvari, pa tek onda one stvari na kojima treba da poradim i da ih unapredim. I sve vreme dok radim na stvarima koje želim da unapredim, ja imam i tu pozitivnu neku sliku. To nije iskreno nešto što sam ja
vežbala, to je nešto što mislim da je deo mene prirodno, ali gledajući ljude oko mene, žene oko mene, koje su pravile velike promjene u odnosu na ono kakve su rođenjem, da tako kažem, i nekim odrastanjem postale, vidim da je to apsolutno moguće menjati i shvatila sam da se sve nekako sadrži u nekoliko osnovnih stvari koje možete promeniti. Ima jedna priča koju sam već jednom ispričala kad sam bila mlađa, kad sam se ja obukla u jednu haljinu, odnosno suknju, jednu usku majicu i došla dole kod mami i tate i stala onako sva ponosna i kažem, kako izgledam? A moj tata umro od sveha i kaže, jao, mačkice, mnogo si slatka, ali malo si buckica. A ja kažem, ali najzgodnija buckica? I to je stvar koju su oni prepričavali, ono, ihaha, ja nisam bila ni toliko klinka, ja sam možda imala 15-16 godina tada, ali oni su umrli od smeha, ali to u mnogo me pokazuje onaj stav koji imate prema sebi, da se osjećate dobro u situacijama, čak i kada ima nešto da se poradi kod vas, ili čak kada okolnosti nisu idealne, kada padnete ispit, kada dobijete otkaz na poslu, dakle da budete fokusirani na neke vaše bazne kvalitete. Koje su to stvari koje su se meni izdvojile? Prva je da zaista znate vašu vrednost, da gledate sebe kao nekoga sa strane koga jako puno volite. Kada gledate nekoga do koga vam je stalo, vi najpre gledate njegove vrline i gledate one stvari koje u vama izazivaju divljenje kod te osobe. A onda imate tendenciju da neke mane opravdate i kažete, pa dobro, jesu to mane, jesu to glupe stvari, ali ove stvari ta osoba što radi, to su toliko lepe stvari i svega vredne, čak i onog negativnog. Ukoliko gledate sebe tim očima ljubavi, tražeći vrline kao što tražite kod ljudi koje volite i koji vam se dopadaju, tada je veća šansa da ćete sebe zaista gledati iz one pozicije ja sam dovoljna, odnosno ćete sebi nesvjesno prikupljati dokaze zbog čega ste dovoljne, pametne, lepe, divne i vredne svega što je oko vas i što se nudi. Nekako verujem da svako od nas treba povremeno da sedne i da napravi kao jedan popis inventara, kao što u radnjama popisujete inventar, da sednete i možda čak i zapišete neke stvari koje vam se dopadaju kod vas, ili da se pogledate objektivno u ogledalo, ne mislim samo estetski, nego da se pogledate u ogledalo i da kažete, ok, ko sam ja kao osoba, koji su moji ključni kvaliteti, šta ja to dajem ljudima, što ima ogromnu vrednost, kakva sam ja kao osoba, koji su moji ključni talenti, lepe karakteristike, estetske i ostalo, i da iz tog ugla posmatrate sebe kada god nešto procenjujete vezano za vas. Druga stvar je da delujete iz svojih kvaliteta. Ja mislim da sam ja osoba koja se ovoga najviše pridržava potpuno spontano. A kad kažem delujete iz svojih kvaliteta, mislim da delujete u svemu što radite, dakle u estetici, u poslu, u odnosima, u ljubavi, iz svojih kvaliteta, iz onoga što je najbolje u vama. I da se trudite da razvijate kvalitete, ne da ispravljate mane toliko. Da idete sa željom za uspehom, a ne za izbjegavanjem neuspeha. Na konkretnim primjerima bi to značilo, ja sam nekako osoba koja je katastrofa u matematici, služim se digitronom za sve živo i uopšte me to ne baca u neki bedak dok god ima digitrona, ali sam zato osoba koja je dobar javni govornik, koja se snalazi pred 300 ili 1000 ljudi na jednak način, ili pred 30, nije ni važno, i celog života sam nekako radila na razvijanju tih svojih kvaliteta i na gradila sam svoj posao na osnovu tih kvaliteta, organizovala sam svoje vreme na osnovu tih kvaliteta, ne gubeći preterano vreme na to zašto nisam neki klikeraš za matematiku. To ne znači da nećete nekad kada vidite da imate neke svoje slabije crte, na primjer kao ja u ovom poslu, znala sam da lepo stanem i snimim video, znala sam da podelim kvalitetan savjet, nisam znala da montiram video, to ne znači da sam došla i rekla, o, ja to ne znam, neću to ni da radim, postoje neke stvari koje možete naučiti, stvari koje su tehničke, stvari koje se uče, ali ukoliko imate neke talente, ukoliko imate neke ključne vaše karakteristike koje su dobre, bolje igrajte na svojim kvalitetima nego da da trošite nenormalno veliko vreme pokušavajući samo da ispravljate svoje mane.
Naredna stvar jeste da se ne upoređujete. Ja verujem da veliki broj devojaka koje imaju problem sa tim i žena, da se osjećaju da nisu dovoljne, se upoređuju sa ženama iz svog okruženja. Nisu dovoljno dobre domaćice, ja vidi ova se više sređuje, lepša je, doteranija, bogatija, ili kako je ona završila i mastera, ja sam tek sada diplomirala sa 2 godine zakašnjenja i tako dalje. Verujem da je upoređivanje po svakom osnovu negativno, što ne znači, opet, kao i svaka stvar ima neke svoje dve suprotnosti, što ne znači da ukoliko se ne upoređujete, ne treba da tražite inspiraciju kod drugih. Verujem da ukoliko drugi ljude koji su u nečemu bolji od vas gledate tražeći inspiraciju i tražeći kako da pokupite cake da vi budete bolji, to može da ima izuzetno pozitivan efekat na vaš život, nasuprot onome kada se upoređujete i gledate šta vama fali. Dakle, kada gledate druge ljude, gledajte kako da nešto postignete više, a ne šta vama fali sve da biste bili na tom mestu. I nemojte izbjegavati da ih pitate. Ja volim da sve ljude koji su bilo čemu bolji od mene pitam da podele kako to rade, kako im uspeva ili ih makar onako špijuniram pa pokupim neke cake. Takođe, jedna koja je stvar koja je poslednja, mislim da treba usvojiti stav da biti zadovoljan sobom, pohvaliti sebe, znati šta vam pripada, tražiti najbolje za sebe, nije nešto što je gordo, što je umišljeno, što je bahato, gramzivo ili kako god biste to nazvali, već je to nešto što zapravo znači zahvalnost. Jedna mi je jedna žena rekla da kada ste, na primjer, lepi ili imate neki dar poseban da jako lepo pevate ili da fenomenalno igrate ili da ste dobri u sportu pa još dodatno to razvijate vežbom, da je zapravo izraz zahvalnosti i neke vrste prihvatanja blagoslova ukoliko to apsolutno osvestite u sebi i ne bežite od toga. Tako da verujem zaista da kada vam ljudi daju kompliment, ukoliko znate da ga prihvatite, da znate da vam pripada, ukoliko zaista znate da pohvalite sve svoje vrline, psihičke, fizičke, u odnosima sa ljudima, kako god, da ćete onda biti mnogo spremniji da prihvatate dobre stvari, da će vam lakše dolaziti dobre stvari, a da ćete se takođe lakše nositi i sa onim manje pozitivnim kod vas. Tako da, ono što je jako važno jeste da kada želite da date drugima dosta, da zaista mislim da nekako treba da umete i da prihvatite dosta za sebe i da prihvatite da je to nešto što je potpuno normalno jer vi znate ko ste, šta ste i zbog čega to zaslužujete. Tako da, ovo sam želela da podelim samo moj stav sa vama, da vas podstaknem da ako vam prolaze te male misli nekada kroz glavu, sednete večeras, napravite svoj popis kvaliteta samostalno, na papiru, u glavi, kako god, da porazgovarate sa ljudima koji vas vole i da vam pomognu u tome, da gledate sebe očima ljubavi kao što gledate druge ljude, da delujete u svim aktivnostima, poslovnim, privatnim, ljubavnim, estetskim, iz svojih kvaliteta i naglašavajući svoje kvalitete, a ne stalno maskirajući mane, jureći uspeh, a ne bežati od neuspeha, da se ne upoređujete sa drugima osim kada tražite inspiraciju i na kraju da prihvatite da sve ono što dobijete zbog toga što ste u nečemu dobri ili zbog toga što nešto radite kvalitetno ili što umete da pohvalite neke svoje stvari je zapravo izraz zahvalnosti, a ne neke gordosti ili mana, jer će na kraju dana i drugi ljudi želeti da dobiju to lepo od vas. Pišite mi ako imate i vi neke savete za ovu temu i potrudite se da radite na tome. Nekome su te stvari urođene, ali ja verujem da mnogo, mnogo stvari može da se uradi ukoliko svakodnevno radimo na sebi i ukoliko nekih ovih par stvari koje ja primećujem i kod sebe da radim i kod drugih ljudi koji generalno se osjećaju da su dovoljni u nekim stvarima i umeju sebi da budu zahvalni dok rade na stvarima koje treba da isprave, verujem da daju jako pozitivan efekat, tako da pišite mi i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!